Dobro, ćemo mi da idemo na taj Kusendorf. No, otkud znam. Bro, cvija. Ej! E, gde ste, devojke? Cvijem, pođu samo da... Molim te da nam kažeš kako tamo da nađemo smešte. Mi bismo da budemo u tom centralnom selu. Danas imam predstavu, sutra imam predstavu, preksutra. Preksutra, pa dobro, ja idem preksutra. E, pa strava, ajde, jel možemo mi da idemo s tobom, ti da nas voziš? Ne, ali ide, ovde ima... Ajde, kasno. Ajde, stani, da stani. Ajde, šta sam rekao? Šta nismo slikali, nije se ni desilo. Ajde, stani. Ajde. Smiješak. Izvini, molim te, ona je bolesna. Lepo je. Smo ovde, baš ovde, u selu. Mi smo tamo u parohijskom domu gde Ana Marković bila prošle godine. I ovde. E, obećao si da ćeš da nas upoznaš. Izvini, samo malo proći. Lepo se provedi. Neko punjer za Nokia, ali staro. Ne. My name is Lorenzo. Lorenzo. Milena, nice to meet you. Tell us something in Italian. Are you sorry from Spain? From Spain, you know. That's a joke. And you look like someone else. Znaš ke, slušaj plan. Bože, naravno, nije on glup. A? Nije loš plan. Meni je Milka genijalan plan. Znam da sam sad ostavila utisak na njega. Misliš? Da.